Ko je onaj junak što me udario? Rodom je Srbin. Zovu ga Srbin Hamza. A zato on znači udara i kad ne treba. Po Turici niko ne veruje. Ako je Turčin krvav do lakata, on mora biti do ramena. Brzo si naučio tu nauku, Mustafa. Jesi li spreman kao li ne Bogu na istinu? Jesam, jesam. Allah je milostiv, možda će da ti pomogne. Meni će Hamza pomoći Bog, kog se nisam odrekao. U Ludobili će danas prolivaš krv. Ja mojom krvlju upisujem granicu, Hamza. Kakvu granicu? Između mene i tebe.